Laissez-moi rêver, laissez-moi y croire. Bravo. Ajmo ruke na bokove. Da. I idemo kružiti. Što više. Je sens que je vais étouffer dans ce mini world, ce mini world, ce mini world, je me laisse tomber dans ce mini world, ce mini world, ce mini world, je rêve encore qu'on chante les mêmes mélodies. Je ne les comprends pas. Mais qu'est-ce qu'ils me veulent dire? Est-ce que c'est ça? Okay. De tous les suivre, loin de ma réalité. Prva omak. Bravo! Bravo! Nema neki da može biti drvo. Ja vidim, ja. Hej, gre. Ce mini world, je rêve encore qu'on chante la même mélodie. Smor, ja. Koliko teško? Moraš da trčiš. To trči sad. Ja ne mogu dalje. Koliko sam jardi uzela sam. Šta je to Ardi? Dužina terena. Vidite koraka. Pitam nešto. Pitaj. Ali ako vi imate loptu i mi ako vam uzmemo to, isto se važi da stiže. Sad ću sve da ti objasnim. Sad ti prvo, znači svima ću vam objasniti, sad vam prvo objašnjam razliku između kontaktne i bezkontaktne verzije. Još jedna stvar, američki fudbal mešaju sa ragbijem. I ragbi nije isto nikako. Ragbi je... Ali igrate loptom, ragbi? Nije. Ragbi lopta je veća i malo je strošljena. Da ima i ono nakon. Ono, dobro. Može šutira. Ako nema ima i Ragbi je mnogo krug sport. Nemaju opremu. Ima opremu. Znači, što vam objašnjam?